Danas ću vam pokazati kako da zasadite rasad krastavca da imate bogat prinos. Prvo ćemo napraviti prirodno đubrivo. U pola litre tople vode dodat ću kašiku jogurta. Jogurt sadrži korisne bakterije koje podstiču zdravlje korena i povećavaju otpornost biljaka na bolesti. Potreban mi je i drveni pepeo. Drveni pepeo je bogat mineralima, kalijumom, fosforom, kalcijumom i magnezijumom, koji su ključni za rast biljaka i pomaže u poboljšanju pH vrednosti zemljišta. Dodat ću kašičicu drvenog pepela. Trebaju mi i granule belog luka. Beli luk je prirodni fungicid i insekticid i štiti od plemenjače i drugih gljivičnih bolesti. Dodajem i pola kašičice belog luka u granulama. Sve ću to promešati i ostaviti da odstoji sat vremena. Ovo prirodno đubrivo se razređuje u razmeri 1:4 i sipaću ga u balon sa 2 litre vode. Imamo rasad krastavca, pripremili smo prirodno đubrivo i idemo u baštu na sadnju. Krastavac sadimo na neutralna do slabo kisela zemljišta, pH vrednosti 5,8 do 6,8. Rasad krastavca sadimo na dubinu 15 do 20 cm. Sadimo ga na razmaku do 40 cm. U sadno mesto dodajem po kašičicu drvenog pepela. Drveni pepeo pomešajte sa zemljom. Rasad krastavca izvadit ću iz kutije. Krastavac zalivamo sa prirodnim đubrivom 2 puta mesečno. Između toga zalivam ga sistemom kap po kap i sada ću vam pokazati kako da ga napravite. Ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji! Danas ću vam pokazati kako da najjednostavnije napravite sistem navodnjavanja kap po kap. Koristit ću plastične boce od 3 i 5 litara. Bocu od 5 litara obeležit ću na visinu od 11 cm. I iseći ću ga. Treba nam samo dno boce u koju može da stane manja boca od 3 litre. Obeležite na manjoj boci visinu od 11 cm. Na visini od 6 cm obeležit ću mesto gde ću probušiti rupu. Probušit ću rupu uz pomoć lemilice. Rupa je veličine 1 cm. Jednu staru kuhinsku krpu iseći ću na trake širine 10 cm. Isečenu traku umočit ću u vodu i iscediti.
I sada traku umotajte. Sada mi treba aluminijumska folija. Sada mi je potreban komad folije dužine oko pola metra. Stavljam krpu na foliju i uviću je. Gledajte da jedan manji deo krpe viri. I pritisnite foliju oko krpe. Krpu stavljam u donji deo boce. Potreban mi je levak. Rupu na boci zatvorite sa prstom i sipajte vodu u flašu. Sklonite levak i zatvorite flašu. Bocu ubacite u pripremljeno isečeno dno. Voda će napuniti dno ove druge boce. Naš sistem za navodnjavanje kap po kap je spreman. Ovako pripremljen sistem kap po kap nosite u baštu i stavite pored biljke. Ovakav sistem za navodnjavanje kap po kap je jednostavan i ne košta ništa. I ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji!